Са поносно могу да кажем да е Пирот еден од ретки градова де ни една школа не е у финанској блокади и где све школе функционишу нормално. Све школе општини Пирот редовно измирују своја обавезе према својим доволјачима, према запосленима и ученицима. А сведоци смо ови дана какви су проблемима школе широм Србије. Ево само неколку наслова сам извукао из новина. Каже, хаос у Нишу, школа у блокади не бију ни за кредо. Онда друго, у Зајачару 16 школа, 17 у блокади, школе дугују за интернет, телефон, може да дојде до забрана имовина и судски спорови. Онда, прошле године у Крагујцу било од 30 школа, 22 су било у блокади. И тако даље, тако даље. Локална самоуправа, односно општина Пирот, освен што проче средства за покриће сталних трошкова, а то су струја, вода, комуналије, грејење, определује средства и за многе друге потребе школе. U 2015. godini za obrazovanje je iz opštinskog budžeta školama preneto 156.906.972 dinara, što je za 10 miliona više nego 2014. godine, a ove 2016. godine budžetom opštine Pirot je planirano da se školama prebaci preko 200 miliona dinara. E sad, ovo su brojke, da li je malo ili veliko, zavisi od grada, od broja učenika, broja škole. Nadam se da neko zlonamjeran neće ove podatke da karikira, pa da umjesto tih 200 miliona kaže da to pretvara, ne znam, pa da kaže da je prebačeno u svakoj školi, odnosno svakom učeniku po pola kreda ili možda 2 kilovata po odjelenju ili 60 cm toplovoda. Suština je da su obezbeđena sredstva da sva naša deca ulaze zimi u toplu učionice, da se učionice u svim školama redovno kreće, da se menja nameštaj u njima, da sve škole imaju dovoljno računara, da sve škole imaju sale za fizičko koje se održavaju i sve to od sredstava lokalne samouprave. Da se svim zaposlenima na vreme isplaćuju jubilarne nagrade, da ima novca, da svi učenici koji to zasluže idu na takmičenja, a učenici nam za to vraćaju dobrim rezultatima. Da ima dovoljno novca i da se odvajaju velika sredstva i za kapitalne investicije. Imam presek podataka za prethodne 5 godine, ali neću za sve godine. Evo, prošle godine, na primjer, za osnovne škole, za kapitalne investicije je odvojeno 15 miliona i 500 hiljada dinara. Samo ću neke krupnije. Školi Vukarčić prebačeno 490 hiljada za izgradnju odžaka na školi u selu Gnjilan. Školi 8. septembar prebačeno 2 miliona i 265 hiljada za izgradnju spoljne hidranske mreže u matičnoj školi i za izradu projekta za grejanje u novom delu škole. Iznos od 11 miliona 356 hiljada prebačen je školi Dušan Radović za izradu glavnog projekta i izvođenje radova na izgradnje montažnog objekta osnovne škole u selu Staničenje. Po sistemu ključ u ruke školi Mladosti je prebačeno 1 miliona 400 hiljada i tako dalje i tako dalje. Za 2016. godinu su takođe izdvojena znatna sredstva i za pokriće stalnih troškova i za sve druge troškove, ali i za kapitalne investicije. Tako je da je planirano da se u 2016. godini prebaci osnovne škole opštine Septembar za rekonstrukciju toplovodne mreže 3 miliona 300 hiljada dinara, osnovne škole Duša Radović za betoniranje dvorišta i ograđivanje istog u matičnoj školi 630 hiljada, kod škole Mladost sređivanje sanitarnog čvora 2 miliona i 100 dinara, kod gimnazije za izradu projektne dokumentacije za izgradnje objekta koji će škola koristiti zajedno sa arhivom i izgradnja istog 9 miliona i 600 hiljada, ekonomska škola izgradnja toplovoda 3 miliona i 550 hiljada, mlekarska škola izgradnja toplovoda 2 miliona i 500 dinara. Ponavljam, ovo su samo neke najveće cifre, a ima puno, puno tih ulaganja u svim školama. Mislim da je Pirot grad u kome škole imaju najveći broj partnerskih škola van Srbije. Znači, saradnja škola sa školama iz okruženja i drugih država je nemerljiv, a to znamo mi koji radimo u prosveti. To znači je veliki i za učenike, i za nastavnike, i za direktore, i za stručne službe. Bez sredstava iz budžeta opštine Pirot ne bi i bez sluha za tu saradnju, ne bi bilo saradnje ekonomske škole Pirot sa školom iz Nemačke, gimnazije sa školama iz Francuske, Rusije, Rumunije, Bugarske i Makedonije, tehničke škole i škole iz Austrije, mlekarske i škole iz Slovenije, srednje stručne škole i škole iz Bugarske. Thank you.
Posebna tema su sredstva koja, opet kažem, zahvaljujući lokalnoj upravi, se odvajaju za nagrade učenicima, stipendije studentima, prevoz učenicima i preko zakonske obaveze itd. itd. Participiranje opština u projektima naših škola na raznim konkursima. Svi znate da su konkursi u toku i da će ih biti sve više što budemo bliže Evropskoj uniji. Naravno da škole mogu učestvuju, a opština ne participira deo po tim projektima. Na kraju bih htio da kažem da mi je bila čast da u ime Koalicije za Pirot govorim na temu finansiranja škola od strane lokalne samouprave i nadam se da će građani Pirota prepoznati brigu opštine Pirot za prosvetu i mladi su naša budućnost i ulaganje u mlade treba da bude zajednički cilj svih nas.